početka božićne škole, naša škola fudbala uključena je u rad i veoma sam zadovoljan posjećenošću i ove godine, negde oko 80 polaznika ima, rade u dve grupe, od 11 do 12 je mlađa, od 12 do 1 starija grupa. Ja sam zadovoljan kako dječaci usvajaju, mi za ovo vreme kratko ne možemo mnogo da im pokažemo, ne mogu oni nešto mnogo da usvoje, ali mi smo tu da im damo i da im pokažemo ljubav prema sportu, prema fudbalu. Mislim da oni to vide, našu strast, našu ljubav prema ovom sportu, i mislim da će pola od njih nastaviti da se bave fudbalom. Koliko vaš trenera radi sa decom? Rade tri trenera, trenutno Marko Kosić nije tu, Nikola Božić i ja. Mislim da je sasvim dovoljno, radimo osnovne elemente fudbala, radimo koordinaciju, prijem, predaju, vođenje lopte, to je vrlo važno u početku za svakog igrača.